Pogon tekstilne fabrike Makaron Moda u Pirotu otvoren je u aprilu ove godine. Tada je u njemu radilo 170 radnika, a danas za stotinu više. Fabrika radi u hali od oko 4000 metra kvadratnih. Radnici su zadovoljni uslovima rada. Od aprila meseca radimo ovde, snalazimo se, već to leže svojim tokom. Za sada je sve u redu i nadamo se da će biti i nadalje. Ono što je svakako danas važno jeste da li su redovne zarade i da li su uslovi rada dobri. Da li je tako Makaron Modi? Uslovi rada vidite i sami da su zaista dobri, plate su redovne i što je najbitnije, radnici su zadovoljni. Od 10 proizvodnih linija 6 radi punim kapacitetom, a za ostale 4 Makaron Moda traži nove obučene radnike. Posao u ovoj kompaniji koja posluje i u Velikoj Plani u Srbiji do kraja godine biće za još stotinu radnika. Radnici, od kojih je 90% žena, su zadovoljni platom koje je, prema rečima vlasnika Safeta Saglama, veća za 20% od minimalne cene rada. Početak je bilo malo loše, ali sad smo uspeli. Sad je sve ok, radnici su dobri, imaju iskustva, ja sam mnogo zadovoljan sa radne strane. Ove godine do kraja godine treba nama još 100 radnika i posle svake godine po 100 do 600 radnika ćemo, toliko imamo kapacitet. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i njegov zamenik Miloš Colić obišli su danas pogon ove fabrike. Gradonačelnik je pozvao nezaposlene iz Pirotskog okruga koje su zainteresovani za rad u tekstilnoj industriji da se prijeve za posao u ovoj fabrici. Ono što je najbitnije je da ovde radi, kao što sam rekao, 270 ljudi, da ima potrebe za još minimum 100 ljudi do kraja godine, a čuo sam u najavama još 100 naredne godine. Cilj je da dođu preko 550 ljudi. Ovde je neka vrsta renesanse tekstilnog sektora. Tekstilni sektor je zaista poznat u Pirotu i u jednom trenutku je pretila opasnost da nemamo veću fabriku koja se bavi tekstilom. Tako da je Safet vrlo dobrodošao u naš grad. Čujem i od njega da se dobro snašao, da je zadovoljan radnom snagom, da je dobar kvalitet i dakle veliko zadovoljstvo nas iz gradske uprave da je ovaj projekat evo par meseci posle toga napredovao po svim pitanjima. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić istakao je da je lokalna samouprava stvaranjem dobre poslovne klime omogućila dolazak investitora i otvaranje novih radnih mesta u gradu. Kada je krenula rekonstrukcija objekta, grad Pirot je pre svega preko odeljenja za urbanizam izlazio u susret od pronalaženja dokumenta iz arhivi iz 70. godina do odobravanja projektno-tehničke dokumentacije. Međutim, to je bila samo jedna strana, ja to vidim kroz tri strane. Druga strana jeste ona gde je ZIP centar, malo pre smo i videli ljude na ulazu, će pokušati da napravi program za obuku na radnom mjestu za 40 radnika bez iskustva. Oko 30 miliona raznih odevnih predmeta se proizvede godišnje u svim pogonima Makaron Mode.